se, znači, ludnica. Senka jebao majku svoju kod džinec. Ja malo šetim, vam okolo. Da ih prenkujem. Sad iza da mi iskoči tvor odavde. A vidio sam. Gledajte kak je sport klub. Vidite. Mi smo neđe van kreteli. Ako se dođete, ako hoćete dođite, nećemo biti mi ovdje još dugo. 10 minuta. Stadion. I je slijep zvornik po noći i... Da barno. Mi možda ne zdiva vidi. Ne vidim put. Joj, stao sam na nešto. Kako ne? Zašto ne? Ja imam YouTube. Ja već imam svoj kanal. Bogiman. Koliko si sredila? Ne, mnogo. I ti se zoveš Bogiman? Da. Ja. Ti zoveš Bogiman? Da. Evo i novom mislim. Ti zoveš Bogiman? Što? A nije ni... Šta snimaš? Neki Vaneta prijatelj snimao. Što snimao? On tamo je neku... Gdje sam htjel tamo nešto? Ja nisam Šta? Evo kolega. A jes dosadno, dođite ljudi dolaze vam, nema šta da se radi, vid van disko. Kakav disko, a jebe mi majku, ne daj nama dođe. To je to od ovog videa, lajkujte ove video, a hoće ovako još da nastavim. Subscribe-ite se, napišite u komentarima koju igru hoćete da snimam. Clash Royale, evo pod opcije. Clash Royale, Clash of Clans. Samo meni recite koji ćete snimam i ja tu da snimam.
života.